Jači trening otprilike poslužio je svrsi, odnosno uspeli smo da malo razigramo Filipa Kasalicu koji je bio van treninga jedno vreme, koji se polako vraća. Ubacili smo ga u ritam utakmica, odigrao je 60 minuta danas. Ova utakmica je najviše njemu koristila i svim ostalima Kadu pre svega da polako stiču rutinu i da ubacuju minute u noge. S te strane smo zadovoljni, protivnik jeste slabiji. Međutim, mi se uvek koncentrišemo na našu igru i na naše dogovore, tako da to sad sve manje i manje ima veze sa imenom protivnika i sa njihovim rejtingom.